Glava 30. A kad dođe na tebe sve ovo, blagoslov i kletva koju iznesoh predate, ako ih se opomeneš u srcu svom, gdje bi god bio među narodima u koje te zagna Gospod Bog tvoj, i obratiš se ka Gospodu Bogu svojemu i poslušaš glas njegov u svemu što ti ja zapovjedam danas, ti i sinovi tvoji iz svega srca svojega i iz sve duše svoje, tada će Gospod Bog tvoj povratiti roblje tvoje i smilovat će se na tebe i opet će te sabrati između svih naroda po kojima te bude rasijao Gospod Bog tvoj. Ako bi ko tvoj i na kraj svijeta zagnan bio, otuda će te opet sabrati Gospod Bog tvoj i otuda te uzeti. I odvešće te opet Gospod Bog tvoj u zemlju koju bi jahu naslijedili oci tvoji i naslijedit ćeš je i učinit će ti dobro i umnožit će te većma nego oce tvoje. I obrezat će Gospod Bog tvoj srce tvoje i srce sjemena tvojega da bi ljubio Gospoda Boga svojega i svega srca svojega i sve duše svoje da budeš živ. A sve kletve ove obratit će Gospod Bog tvoj na neprijatelje tvoje i na nenavidnike tvoje koji su te gonili. A ti, kad se obratiš i staneš slušati glas Gospoda Boga svojega i tvoriti sve zapovjedi njegove koje ti ja danas zapovjedam, daće ti Gospod Bog tvoj sreću u svakom dijelu ruku tvojih, u plodu utrobe tvoje, u plodu stoke tvoje, u plodu zemlje tvoje, jer će ti se Gospod Bog tvoj opet radovati čineći ti dobro, kao što se radovao ocima tvojim. Ako uzaslušaš glas Gospoda Boga svojega, držeći zapovijesti njegove i uredbe njegove napisane u knjizi ovoga zakona, kad se obratiš ka Gospodu Bogu svojemu svim srcem svojim i svom dušom svojom. Jer zapovijest ova koju ti ja zapovjedam danas, niti je visoko, ni daleko od tebe. Nije na nebu da rečeš, ko će nam se popeti na nebo da nam je skine i kaže nam je da bismo je tvorili. Niti je preko mora da rečeš, ko će nam otići preko mora da nam donese i kaže nam je da bismo je tvorili. Nego ti je vrlo blizu ova riječ u ustima tvojima i u srcu tvojem da bi je tvorio. Gle, iznesoh da nas predate život i dobro, smrt i zlo. Jer ti zapovjedam danas da ljubiš Gospoda Boga svojega, hodeći putevima njegovim i držeći zapovijesti njegove i uredbe njegove i zakone njegove, da bi živ bio i umnožio se i da bi te blagoslovio Gospod Bog tvoj u zemlji u koju ideš da je naslijediš. Ako li se odvrati srce tvoje i ne uzaslušaš, nego zastraniš da se klanjaš drugim bogovima i njima služiš, javljam vam danas da ćete zaista propasti, niti ćete produljiti dana svojih na zemlji u koju ideš preko Jordana da je naslijediš. Svjedočim vam danas nebom i zemljom da sam stavio pred vas život i smrt, blagoslov i prokletstvo. Zato izaberi život da budeš živ ti i sjeme tvoje. Ljubeći Gospoda Boga svojega, slušajući glas njegov i držeći se njega, jer je on život tvoj i duljina dana tvojih, da bi nastavao u zemlji za koju se zakleo Gospod ocima tvojim, Abramu, Izaku i Jakovu, da će im je dati.